Dobar dan i dobrodošli na kanal AgroSrce. Danas ćemo vam pokazati kako smo montirali mrežu za mačke na jednoj većoj terasi. Mreža za mačke je Trixie i dimenzije su 8 puta 3 metra. Evo nas sada na terasi koju treba da zatvorimo tako da mačke na njoj bezbedno borave. Vidimo kutiju sa mrežom. Kutija je poprilično velika zato što je mreža velika. U njoj se nalazi mreža, zatim pored mreže kanap za zatezanje, tu su i kukice i tiple koji nam danas neće trebati i naravno ovo uputstvo koje je poprilično kratko i ništa više. Prvo što radimo, rastresemo mrežu da bismo našli oznake za uglove mreže. Evo ovde su te oznake. Kada to nađemo, odredimo sredinu mreže i sredinu mreže uz pomoć kanapa smo fiksirali otprilike na sredini terase. Da bismo mrežu lakše fiksirali i da bismo kroz njene ivice lakše provukli kanap, koristimo ovu iglu koja inače služi kao igla za ribare da pletu mreže, ali evo mi smo ovde napravili da nama služi za provlačenje ovog kanapa za zatezanje. Sada mrežu zatežemo direktno na metalnu cev i kada smo to uradili nastavljamo sa provlačenjem kanapa za zatezanje kroz okca mreže na samom vrhu mreže. Kada provučemo nekih 60 cm, tada učvršćujemo kanap tako da bude zategnut. Vidimo da smo mrežu pustili da nam ne smeta da visi sa terase. Sada kada smo na svakih 60 cm, kažem, bušimo rupe, evo sada uvrćemo rupu u metalu i kada uvrtimo rupu, stavljamo šrafove, vidimo kakvi su šrafovi, samo uvijajući za metal, videli smo da sami ulaze u metal, a ovo su platne sa gumom, takozvane vulkanizirajuće platne koje su se pokazale kao najbolje i koje najbolje stežu kanap, tako da kanap ne popusti i da mreža uvek bude dobro zategnuta. Zategnete kanap i držite zategnuto kanap i onda zategnete šraf i posle toga kanap ostaje zategnut i mreža čvrsto stoji, mačka ne može da se provuče. Kada su u pitanju krivine, uglovi, tu se buše rupe na manjim razmacima, odnosno na razmacima koji su potrebni da bi se takva rupa prekrila. Evo mi smo sada, vidimo, izbušili na nekih 15 cm rupu i da bismo praktično savladali ovu krivinu što imamo ovde. I posle toga opet nastavljamo pravo da spuštamo mrežu. Kada smo ovaj deo mreže učvrstili, vidimo kontrolora, naravno on sve vreme prati radove. On je budući korisnik ove terase. Kada smo sve završili sa one strane gornjeg dela, nastavljamo dalje i kačimo mrežu prema drugoj strani terase, isto na gornjem delu. Procedura je ista kao i sa one strane, buše se rupe, zateže se kanap koji je prethodno provučen kroz okca mreže. Kada kratimo i produžavamo kanap, potrebno je da krajeve uvek spalimo da se ne bi razlistavali.
Evo vidimo da mačak sad već nestrpljivo čeka da se sve završi i kako bih on to mogao bezbedno da koristi. Sada smo se vratili na ovu prvu stranu i spuštamo mrežu do dole i nastavljamo zatezanje mreže duž ovog simsa koji ima metalni ovaj gornji deo. Mrežu praktično zatežemo kanapom i stežemo opet šrafovima koji su šrafovi za lim. Ovde to radimo ručno zato što je lim tanak i ne želimo da nam se šraf provrti i lim ošteti, nego ručno zatežemo kanap, a šrafove, pošto se radi o donjem delu mreže, šrafove postavljamo na nekih 20 do 25 cm razmaka kako bismo mogli dobro da zategnemo kanap i obezbedimo da se mačka tuda kasnije ne provuče i slučajno ne padne dole sa terase. Kada smo završili ovaj deo na koji ima betonski deo terase, prelazimo na ovaj sledeći deo koji je otvoreniji i tu sada moramo da iskoristimo bušilicu za beton i da ubušimo nekoliko rupa za plastične tiple. Sada na ovom delu ne koristimo više one šrafove koje smo pominjali, već koristimo plastične tiple i šrafove za ove tiple, a ono što nam ostaje su platne sa gumom koje i dalje koristimo za učvršćivanje ovog kanapa. U rupe koje izbušimo ubacimo tiple i šrafove zatežemo isto kao i na ovoj drugoj strani. Kada smo pripremili sve, izbušili rupe, vidimo da zatežemo kanap. Ovde to radimo ručno, ali svejedno princip je isti. Kanap dobro zategnemo, a zatim ga šraf dobro zavrnemo i pritisnemo kanap da ne može da se odvija. Kada smo stigli dole, nastavljamo sa donjim delom mreže. Bušimo rupe na ovom donjem delu gde su pločice. Tu gledamo da što manje rupa izbušimo na podu, jer tu da se curi voda i ne valja da bude puno rupa, samo onoliko koliko je neophodno. Pošto ova terasa u ovom metalnom delu sa srednje strane ima ovo ispupčenje, a to ispupčenje nam može dovesti da nam nestane parče mreže ako bi išli redom. Zato smo rešili da ovu mrežu spustimo sa ove druge strane, a da praktično sve završimo na sredini tog otvora terase, kako ne bismo ostali bez mreže usled zakošavanja i ovog ispupčenja koje se nalazi na ovoj ogradi. Sada smo spustili mrežu, dalje bušimo tih nekoliko rupa, koristit ćemo i metalne nosače ove ograde za koje ćemo takođe fiksirati kanap za zatezanje. Kada smo završili proces širenja mreže, da kažem, idemo dodatno na zatezanje mreže. Ovde to radimo uz pomoć plastičnih stezaljki za kablove, s kojima dodatno zatežemo mrežu, odnosno mrežu postavljamo tako da bude zategnuta, to je po uputstvu, a i bolje izgleda i sigurnije za mačke. Mrežu svuda učvršćujemo na više mesta, a ovo je malo sporiji posao, da smo ovde imali rupe u betonu, imali bi kukice i na kukicama bi mogli da lakše samo praktično nataknemo na kukice mreže i tako zategnemo mrežu. Ovde to radimo ovim
stezaljkama za kablove. Vidimo kako to sada izgleda. Spustili smo, ostali su nam još ovi otvori bočno sa strane koji takođe su mačkama dostupni, jer one mogu da skoče bez problema na ove visine i zbog toga zatvaramo i ove otvore sa komadima mreže koji su nam ostali. Vidimo kako to sada sve izgleda kada je završeno. Vidimo da sada mačke mogu slobodno da se kreću ovom terasom i da jednostavno ne mogu da padnu, odnosno bezbedne su na ovoj terasi i tako da su sada zadovoljne i mačke i njihov vlasnik. Sada je sve gotovo, a nama na kraju još preostaje da se zahvalimo našoj drugarici Katarini koja je sve ovo snimila i mnogo nam pomogla u izradi ovog videa. Nadamo se da vam se video svideo i da ćemo se ponovo videti na nekom novom projektu na kom ćemo zajedno uživati. Doviđenja, do novog videa.